U sklopu jesenjeg sređivanja opštine, javno komunalno preduzeće Čistoća sledeće tri subote organizuje besplatno odnošenje kabastog otpada. 24. krećemo sa Novom Pazovom, Vojkom i Krniševcima, 1. oktobra krećemo sa Starom Pazovom i Golubincima i na kraju 8. oktobra iznosimo Podunavlje, to jest Surduk, Belegiš, Banovce, Dunav, Stare Banovce i Nove Banovce. Iz ovog preduzeća mole građane da nepotrebne ili stare stvari kao što su delovi nameštaja, dotrajali kućni aparati i drugi veći predmeti, iznesu ispred kuća najkasnije do 7 sati ujutru, jer već u to vreme ekipe će biti na terenu. Po rečima direktora Jovice Gagrice, prolećna akcija je bila veoma uspešna u smislu količine odnetog otpada iz domaćinstava. A ovo najviše radimo radi samih građana, imamo dosta poziva od građana i učestvovali smo na pojave kabastog otpada pored naših kontejnera. Šta sve spada u kabasti otpad, nikako tu ne ide šut ili gume? Šut sigurno ne ide u to, znači to se radi o krevetima, ormanima, beloj tehnici, šporetima i već onim šta nekim baš kabastnim stvarima koje građani imaju u domaćinstvima. Gradska deponija još ima kapaciteta za odlaganje, ali u ovoj akciji samo jedan deo će biti odvezen tamo. Deo toga će se odneti na deponiju u Staroj Pazovi, deo toga ćemo da mi recikliramo, da odvojimo drvo, metal i plastiku, već zavisi od kakvog materijala napravim taj kabasti otpad. Što se tiče same deponije, imamo još kapaciteta primanja otpada. Trenutno u Čistoći rade na prikupljanju PET ambalaže, a uskoro najavljuju i prikupljanje papira, metala i elektronskog otpada.